Manifestacija Bečejska desetka biće održana u subotu 9. aprila. Reč je o trkačkom danu koji organizuje Atletski klub Bečej u saradnji sa Kancelarijom za mlade. Da, sada idemo do Bečeja gde nas čeka naša Zorana, pa da čujemo Zorana šta je sve na programu i ko će sve moći da se takmiči. Dobro jutro. Dobro jutro i vama, kolege u studiju, kao i svim gledalcima. Da, kao što ste rekli, ove subote nas očekuje peto izdanje manifestacije Bečejska desetka, koja verujem da će okupiti brojne trkače iz cele zemlje. A šta su sve to organizatori pripremili za taj dan? Dakle, ko će, kao što ste rekli, ko će sve moći da se takmiči, koje su trke, odnosno deonice na raspolaganju učesnicima, reći će nam moj sagovornik, predsednik Atletskog kluba Bečej, Bojan Jocić. Bojane, dobro jutro. Hvala Zorana. Tako je, po peti put Atletski klub Bečej i Kancelarija za mlade opštine Bečej organizuju Bečejsku desetku. Trka će se održati u subotu 9. aprila sa startom u 10 časova za dečije trke i 12 časova će biti start trka na 5 i 10 km. Dakle, imamo dečije trke od preškolskog uzrasta do 8. razreda, dakle 9 trka ukupno i za svako dete smo obezbedili učesničke medalje, a za najbolju decu smo obezbedili i pehare, i za dečake i za devojčice. Na 5 i 10 km takođe imamo učesničke, to je finišerske medalje za sve učesnike, a pored toga imamo pehare za pobednike kao i za starosne kategorije, usput imamo i bogate poklone sponzora, kao i novčane nagrade. Start i cilj su zapravo ovde u centru Bečeja. Staza je veoma zanimljiva, dinamična, živopisna, prolazi kroz najlepše delove Bečeja sa stvarno velikim akcentom na našu reku Tisu. Ove godine možemo se pohvalimo sa rekordnim brojem učesnika, tako da ćemo brojati preko 400 dece i oko 450 učesnika na 5 i 10 km. Imamo učesnika iz cele naše zemlje, bukvalno od Subotice do Leposavića, Novi Pazar, Kula, Apatin, Sombor, Novi Sad, Beograd, Smederevo, sa svih strana. I ovom prilikom bi želeo da pozovem sve koji žele da učestvuju ili da podrže našu trku, da nam se pridruže ovde u centru Bečeja u subotu 9. aprila. Ono što je takođe bitno za reći, da pre početka te trke ide i zagrevanje, je li tako? Tako je, naravno, već imamo tradicionalno zagrevanje, jednostavno malo uz muziku da se masa zagreje, opusti i da bude spremna za trku. Spomenuli ste dakle i novčane nagrade, je li tako? To je za prvo, drugo i treće mesto, ako se ne varam. Je li to u obe kategorije? Koje su to nagrade? I treba još samo da kažemo dakle to da su online prijave trajale do 1. aprila, ako se ne varam, ali biće moguće i na sam dan trke, je li tako? Tako je. Što se tiče novčanih nagrada, imamo na obe trke i u muškoj i ženskoj konkurenciji za prvo, drugo, treće mesto 15, 10 i 5 hiljada. Ukupan nagradni fond nam je 120 hiljada dinara, a prijave su trajale do 1. aprila i moguće su, još određen broj prijava je moguć na dan trke. Bojane, hvala vam na izdvojenom vremenu. Poštovani gledaci, dakle, kao što ste čuli, sada u subotu, 9. aprila, nas očekuje peta po redu manifestacija Bečejska desetka. Program počinje u 10 časova dečijim trkama, dok ove trke na 5 i 10 km startuju u 12 časova. I eto, ja bih iskoristila ovu priliku da pozovem kako trkače, sportiste, rekreativce da dođu na današnji dan, odnosno na taj dan, da nam se priključe, da posete Bečej i da naravno učestvuju u ovoj manifestaciji. Za ovo jutro toliko iz Bečeja. Studio. Zorana, hvala ti puno na ovoj priči koju si nam donela i vidimo se ponovo sledeće srede.